postoji muškaraca, stvarno ima mali broj njih, ali postoji stvarno koji su rođeni ružni, ja ne moram tako se izrazim, jednostavno imaju možda prevelik nos, ili eto imaju neku devijaciju, šta da radi? Da li postoje takvi muškarci? Ja mislim da da, ali evo šta ti misliš i da li uopšte za njih postoji neka šansa? Apsolutno da postoji šansa, čoveče, Boži, pogledaj kako se zove Vincent Cassel, bivši muž Monike Bellucci. Aj, kaži mi, je lep muškarac. Pogledaj Nikolu Đurička. Pogledaj ono kako se zove onaj francuski glumac, Gérard Depardieu, koliki nos ima. Pogledaj Peirade Šerbeđe ima nos. Pa moj nos nije... Ali dobro, ali tvoja brada ti pravi simetriju. I onda uopšte to... Opet sam radio na sebi. Da, je tako? Da jesi, da, da. E, šta hoću da ti kažem? Pa šta je ono što je... ispod sigurnosti u top 3 odgovora svake žene koju sam intervjuisao, mnogo sam ih intervjuisao, sad pravim baš jedan online program koji će biti za ljubav i za prilaženje, pa sam pričao sa mnogo žena, mnogo muškaraca. Top 3 karakteristike koje žene traže u muškarcu je humor, duhovitost, bre. Ti možda budeš šarmantan, šarmantniji bolje od tog praznog lepotana koji je u genetskom bazenu izvukao simetrična široka ramena uzeo stručići ili lepe crte lica. Možeš da ga pređeš za 2 km, da obiđeš 3 kruga oko njega ukoliko si duhovit, ukoliko si šarmantan, ukoliko si pametan. Pročitaj 10 knjiga, ali tako? Pa ćeš da vidiš kako ćeš da ga pređeš u svakoj konverzaciji. Jer znaš šta je poenta priče, možda moje i tvoje. Složit ćeš se sa mnom ako si ikada zavoleo, iskreno. Što ti više voliš osobu, to su ti manje bitne fizičke karakteristike. Što ti više voliš osobu, dublje ulaziš u srž i biće te osobe. I to je ono što ja govorim svakoj ženi koja možda nije blagoslovena prelepim izgledom. Energija je ono što osvaja. Energija je ono što prilazi, tvoj stav, tvoje razmišljanje je ono što zapravo privuče i zadrži tu osobu. Fizički izgled je prolazan. To je ono što, o čemu ja mnogo pričam na svojim društvenim mrežama. Šta ja da volim kod sebe? Šta ovu bradu koja može da otpadne, da posedi, ili ove mišiće koji za 20 godina neće biti tu, ili kožu koja će da se opusti? Ne bre, ako budem bazirao svoje samopouzdanje na tome, kad god se bude pojavio neko malo lepše od mene, ja sam gotov. Što ja hoću da baziram svoje samopouzdanje na ovom ovde, na ono što je u meni, bre. E zato mogu da uvek budem privlačan, bez obzira da li me je Gospod obdario nekim lepim, privlačnim fizičkim karakteristikama ili nije. I to će mi pomoći i kada prilazim ženi, ako budem nastavio da je samo gledam kao lepo telo, uživat ću malo u tom telu i onda ću da je bacim, da kažem, ajde daj mi sledeće telo. Ali ako budem ušao dublje u dušu, onda ću da shvatim da je pored mene drugo ljudsko biće. I da nije bitno da li neko ima malo duži nosić ili, ne znam ja, je malo deblji ili malo ružniji. Bitno je kako se ja pored njega osjećam, bitno je šta on meni radi i kakav je on prema meni. I mislim da mi stvarno živimo danas u toj eri površnosti. Da sa svih strana nas bombarduju samo time da moramo da budemo lepi i savršeni. Naravno, to nije izgovor da ne radimo na sebi. To nije moj izgovor da ja ostanem ovakav, ali tako? Nije. Ali će mi to pomoći ako nisam savršen po tim nekim kulturološkim merilima, ali tako, koje se menjaju. Tako, ja gledam samo po igračkicama mog sina, čoveče. I baš sam uporedio, ja sam 86. godište, znači imam 36 godina, moj sin je 2018. godište, i ja sad imam neke stare moje igračkice. Samo sam uporedio, znaš koju stvar? Mišiće na tim akcijnim herojima. Oni iz mog doba izgledaju jako, jako sićušno i malo, oni danas kao da su na 10 steroida, brate. To mene su poiskakale. Pa čekaj, daj neku igračku. Pa kakvi ste igrački? Ja nikad to nisam, mislim, ono, neki hulkovi. Hulkovi, brate, pa hulkovi su joj, znači, to je bre, svi su bre na steroidima. Thor, hulk. Pa pogledaj, razumeš te Marvelose, na primjer. I to je ono što se nesvesno, jel tako, ubacuje i tetovira u naš sistem.